slove koji ide u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega. Aliluja. Draga braći i sestre, časni Oče, eto čuli smo ova dva evanđelja koji se nadovezuju jedno na drugom. Neverovatno je, eto, ove godine se potrefilo da nam blagovesti i krstovdanska nedelja, to je krstopoklona nedelja, nedelja u postu koja je posvećena časnom krstu, budu zajedno. I ako smo slušali ovde šta priča, uključujući i poslanicu svetog apostola Pavla, koju smo čitali, shvatit ćemo poruku koju nam je Gospod poslao i evanđelisti ovim evanđeljem. Prvo evanđelje kaže, ko hoće da ide za mnom, neka uzme svoj krst i neka pođe za mnom. Da uzme svoj krst, da uzme svoje nevolje, da uzme svoja iskušenja, da uzme ono što teško u našem životu i da pođe za mnom. Znači, polazak za Hristom jeste polazak na Golgotu, polazak na raspeće, polazak na stradanje. I šta čovek odgovara na to? Upravo Sveta Bogorodica Marija, ovo malo dete koje je anđeo Gavrilo u svojoj punoći posetio, jedan od heruvima. I to je čast jedna velika koja govori o njenoj važnosti. E, nije to običan anđel. I kada je on rekao šta će joj se desiti, a ona odgovara, evo sluškinje tvoje Gospode. Evo sluga tvojih Gospoda, koji su danas i prošle nedelje i doći će sledeće nedelje. Vidite kako se naša vremena, prošlo, sadašnjost i budućnost spajaju u liturgiji. Prošle nedelje, sada, ove nedelje i sledeće nedelje, mi smo tu. Evo sluge tvoje Gospode, evo sluškinje tvoje Gospode. Sa svim našim krstovima, koliko nas ima. A šta je čovek ako nije krst? Mi smo živi krst. I uzimamo sebe i ono što nam je Bog dao na sebe, jer je oblik čoveka oblik krsta, stradanja, i to uzimajući za sebe, mi odlazimo za Hristom. Šta će sve da se dešava u našem životu, Bog sami zna. Koliko će nam biti teško, koliko možemo da podnesemo. Da li će biti teže nego što možemo da podnesemo, neće. Bog vodi računa o tome. Da li će nekome biti teže nego drugome, hoće, naravno, zato što je jači. Naš problem, u stvari nije naš problem, nego problem sveta, jeste što hoće da žive što duže na zemlji. Iz percepcije te i tog pogleda na ovaj svet, mi sudimo i Bogu i ljudima i svima. Pa onda kažemo, kako Bog, ako zaista postoji, dozvoljava, ne znam, da ovo dete umre ili onaj čovek da umre ili da se desi ovo ili da se desi ono. To je iz perspektive nas ljudi koji smatramo da je nagrada dug život na zemlji. I onda ako Bog postoji, i onda ako smo mi blizu Boga, onda ćemo mi lepo da živimo, dobro da živimo, i onda ćemo mi dugo da živimo na zemlji. E, onda Bog postoji. A Bog ne želi da mi dugo patimo, da mi dugo stradamo. Bog želi da dovoljno patimo i dovoljno stradamo da zadobijemo život večni i vaskrsenje. On želi da nas sabere gore, a ovaj svet želi da nas sabere ovdje. I to je ogromna razlika. Iz pogleda čoveka, i zato je Bog sakriven od ljudi. Zato što ljudi, u stvari, mere i sude Bogu na, eto, neki njihov način postojanja. Naš način postojanja je postojanje, trenutno stradanje za Hristovo ime, na ime naših gluposti, zarad večne zajednice, ne samo sa njim, nego sa njim i kroz njega, sa svima onima koje volim. Moja
suština postojanja. Jeste da saberem što više mojih bližnjih u Carstvu Nebeskom. Znači, ne samo da ja se spasim i da ja odem u raj, nego da se, moleći za sve svoje dedove i babe pre, isprosim oproštaj sagrešenja njihovih, ne bi li iskazao milost pred Gospodom svojim svakodnevnim životom za Hrista, svojim svakodnevnim raspećem za Hrista, stradanjem za Hrista, da kažem, evo sluge Tvoga, Gospode, ali Gospode, šta ću ti učiniti ja? Zato, moj dobri verni slugo, daj mi koliko možeš onih u Carstvo Nebesko koje volim. Šta mi drugo treba? Šta nam drugo treba? Koje bogatstvo da nam Bog da? Pa kad smo bili deca, razmišljali smo kao deca, ali opet dete razmišlja u pravom smeru. Kada pitamo da imaš neku želju, koju bi želio da ti neko ispuni, pa onda čovjek kaže, ja bih volio da imam puno para, volio bih da budem bogat, volio bih da budem slavan, sve to dobro, ali ne ovde, nego gore. Gore u Carstvu Nebeskom, a ne na zemlji. Šta mene briga da me voli neko koga ja ne poznajem i ko mene ne poznaje? Šta imam ja od toga? Ja želim da me vole ljudi koji su oko mene i to da me vole večno i ja da volim njih u Carstvu Nebeskom. To je suština. To je pravo bogatstvo. A to vidimo tek kad odrastimo. Kad smo deca, mi ne možemo to da vidimo. Zato što slušamo priče nezrelih, starijih osoba koji sve mere materijalnim. Jer su sami materijalni. Jer idu u zemlju. A kad čovjek odraste, imaš babu, imaš dedu, imaš oca, imaš majku, imaš brata, imaš sestru, imaš kuma, imaš prijatelje i sve to. I onda odrasteš i onda kreneš da se hranjuješ jedno po jedno. Samo odlaze jedno po jedno. Pa odlaze ti prijatelji, čoveče. E, onda shvatiš u stvari kada dođeš pred onaj kovčeg šta je u stvari bogatstvo. I šta u stvari ništa, a šta je u stvari sve. I onda shvatiš, Gospode, ja samo jedno želim. Dakle, moja suština postojanja jeste da budem sluga Gospodnje u ovom svetu. Krstom svojim da idem kroz ovaj svet. Da prihvatam šta Bog stavlja na mene. Ali slušajte, sada kad sam bio ovde, kažem, premudost, pravo stojimo. Ne da se pogurimo zbog svojih, ja sad stradam, pa ja sam jadan, nego pravo da stojimo. Ispravi se, bre. Bog te udostojio. Bog te napravio sinom svojim, ćerkom svojom. To nije ništa. To je sve. Mi smo sinovi Božji i ćerke Božje po blagodati. Ne po prirodi, ali po blagodati. Mi smo izabrali da idemo za Hristom. Hristos nas je usinovio sa Ocem i Duhom Svetim. Usvojili su nas. Mi sad imamo pedigre. I taj pedigre crpimo iz večnog carstva budućeg, jer ne iz smrti. Smrt je tren. Smrt je prolazna. Ona dođe kao kad dođe san. Ljudi se pite kako je kad se umire. E tako, brate, kao kad odeš na spavanje. To ti je isto smrt. Odeš na spavanje i kako je vaskrsenje? Probudiš se, brate. I eto ti i vaskrsenje. Ali u večnost ne budiš se u novom danu, ovom nego u novom danu, onom. A oko tebe više nema bolesti, više nema stradanja. Što smo stradali? Stradali smo. E sad, idemo na fakultet. Sad smo prevazišli tablicu množenja i ostalo je. Sad će Gospoda nadograditi naše znanje u večnost. I tek imamo da učimo i mnogo. I zato mora da nam se otvori um naš. Vidite, sve je tako napravljeno. Cela Vasiona je toliko velika da je planeta naša, u stvari naš sistem, u stvari naša galaksija na nivou atoma u celom ovom svetu. Toliko malo. Nepojmljivo ljudskom umu. I sve to nas radi. Mi nismo ni na nivou atoma. Mi sve to nas radi. U očima Božjim mi smo nepostojeći. Toliko smo nevidljivi da nas ne može videti ni jedan jedini mikroskop, teleskop, niti bilo šta na ovome svetu. A opet nas Bog voli. Opet nas je stvorio da budemo zajedno sa njim. E, to je ta ljubav Božja koju mi moramo da se jačamo. I ta naša deca su tu da mi radimo, da ih posadimo u večnost da niknu. A ne da ih posadimo u zemlju, kovčeg da bacimo u zemlju, nagranemo i da bude jalovo i da ništa ne nikne iz toga. I da u večnosti ne budemo zajedno.
nego da večno plačemo i večno se kajemo. E, zato je ta ljudska tuga strašna. I neobjašnjivo to. Kako Bog ovo, kako Bog ono. No, neobjašnjivo. Bog želi iz svoje perspektive da nas sve privede sebi. I kada gledamo Jasenovac, jasenovačke mučenike, mi vidimo kako demoni u stvari se raduju onima koji kolju. A one koji su ubijeni, anđeli lepo, kao i sad Gavrilo, skupljaju i vode u Carstvo nebesko. Ne prestaju da postoje. Nisu ubijeni. Nisu umrli. Nego preseljeni. A onda Bogu ima teži zadatak da one koji su mučili, da i njih pokuša da pokaje. A ako ne uspe, čovjek svojom voljom, ako kaže ne, ja nisam sluškinja tvoja gospoda. Kao što je Bogorodica mogla da kaže. Pa ima i za takvo mjesto, za takve ima mjesto isto. Strašno mjesto od koga drhti i đavo sam. Mi nismo svjesni kakav pakao zaista jeste. Ne želim ni da upisujem, niti da pričam o tome, jer mi nismo ovdje da se plašimo. Kažem, pravostojno. Ispravimo se u ovom svijetu, hodimo, mi smo sinovi Boži. I ako tako idemo, nema šta je nemoguće. Eto je Elisaveta u poznim godinama, nerotkinja, rodila. Bogorodici da kaže, Bogu je sve moguće. Kako ću ja roditi, ne znam, za muža? Ma, pusti se. I zato je Bogorodica most koji spaja nebo i zemlju. Most preko koga ćemo svi mi otići u večnost. Zato je poštujemo, zato je volimo. Zato nam je draga. Zato nemamo veće majke od presvete Bogorodice. I zastupnice pred Bogom. I ko će da odbije nju? A može... Sjetite se kad je ona žena kukala. Pa apostoli kaže, a da gospode više otpusti je, kuka dosadila nam je. A Bog kaže, nije lepo uzimati od dece hleb i bacati psima. Kako ignoriše? A mislite da svoju majku može tako da ignoriše? Pa je kao Bog. Majka je majka. Ko će da se za nas moli sinu svom i Bogu našem bolje nego ona? Molimo se presvete Bogorodice, jer zahvaljujući njoj mi imamo budućnost u uvek sadašnjem carstvu nebeskom. Hristos vaskrse! Zapratimo kanal oca Predraga Popovića time što ćemo kliknuti na dugme Subscribe.